Simpatično, prolećno i pre svega jednostavno. Danas vam pokazujem kako sam uradila ovaj rođendanski manikir pomoću konfeta za nokte. Konfete ili konfeti koje sam koristila su sa sajta koji je ispisan na ekranu. Link ka sajtu možete pronaći u opisu ispod videa. U pitanju je pakovanje koje sadrži 2,5 grama konfeta u 3 veličine i 3 boje po imenu maskarada. Boje koje se nalaze ovde su folijasto zlatna, tirkizno plava i ciklama ljubičasta. Na sajtu možete pronaći i druge zanimljive kombinacije boje. U pakovanju ima toliko konfeta da ne verujem da ću ikad uspeti da ih potrošim. Ima ih baš dosta. Trenutna cena pakovanje je $3.75. U nastavku videa pogledajte kako sam uradila rođendanski manikir. Koristila sam ova dva mlečno-bela i jedan mlečno-rozi lak, kako bih mogla da ih nadograđujem preko konfeta, ali tako da se one i dalje vide. Uskoro ćete vidjeti o čemu pričam. Na svakom noktu sam koristila različit lak. Lakovi na kažeprstu i malom prstu su isti. Prvo sam nanela jedan sloj laka i dok je on bio još uvek svež, ređala sam konfete. Stavila sam ih nekoliko i trudila sam se da među njima bude malo veći razmak. Nakon nekoliko minuta preko njih nanosim tanak sloj istog laka koji je poslužio kao baza i ponavljam isti postupak. Završavam slojem istog laka i ostavljam da se potpuno osuši pre nanošenja nad laka. Sve se ovo jako brzo suši, tako da nije komplikovano da se uradi. Na ostalim noktima sam ponavljala ove postupke, samo što sam na srednjem i domalom noktu koristila druge lakove kako bih vam pokazala moguće verzije istog manikira. Završavam manikir nanošenjem sloja nad laka sa gel efektom i jedan sloj će biti sasvim dovoljan, konfete neće otpadati, niti će se kačiti za garderobu. Meni se najviše dopada verzija na domalom noktu, a vama? Za još fotografije posjetite moj Instagram by Daniela. Sve, hvala vam puno na gledanju. Ukoliko vam se ovaj video svidao, pogledajte još neke na mom kanalu.